V čustvu zaskrbljenosti se skriva veliko potencialov. Lahko nam, na primer, drugače osvetli neko realno situacijo in zaradi zaskrbljenosti se bolj ustrezno odzovemo. Človek ima sposobnost predvidevanja in kadar predvidevamo nekaj slabega, nam zaskrbljenost omogoči, da se na te dogodke lahko pripravimo ali pred njimi zaščitimo. V tem primeru igra zaskrbljenost vlogo preventivnega dejavnika, ki nas spodbuja k delovanju, da morebitne neprijetne rezultate v prihodnosti preprečimo. Navadno si predstavo o zaskrbljenosti pridobimo že v zgodnjih letih in jo velikokrat povezujemo s tem, da drža zaskrbljenosti odraža tudi neko naklonjenost, odgovornost in skrb. Veliko ljudi ima zato na obrazu izraz zaskrbljenosti, kadar želijo, da bi v njih prepoznali odgovorne osebe. V določenih primerih pa je zaskrbljenost lahko tudi pretirana in takrat nam škoduje. Z zaskrbljenostjo lahko pretiravamo, kadar neprimerno ocenimo neko potencialno neprijetnost in v skladu z napačno predstavo tudi neustrezno reagiramo. Kdor je ves čas zaskrbljen, lahko izgubi stik z realnim življenjem, saj je njegov miselni svet ves čas zazrt nekam v prihodnost, ki prinaša številne potencialne nevarnosti. Smisel življenja pa je živeti tukaj in zdaj. Pozdravljeni. V tokratni oddaji ta čustva bomo govorili o zaskrbljenosti. In z nami v studiu je psihoterapevt dr. Zoran Milivojević. Pozdravljeni, dr. Milivojević. Zaskrbljenost. Najbrž nam je vsem poznana. Kakšno vlogo ima zaskrbljenost v človekovem življenju? Zabrinutost je veoma korisno osjećanje koje je povezano sa sposobnostima ljudskog mozga. Znači, zabrinutost je specifično ljudsko osjećanje. Kada smo zabrinuti, šta u stvari radimo? Zamislimo neku buduću situaciju, znači neki negativni scenario koji bi mogao da se desi. I zabrinutost nam pomaže da sprečimo da se to desi, odnosno ako se to desi, da nađemo najbolju reakciju unapred. Na primjer, neko ide recimo na godišnji odmor i pomisli da bi njegov auto mogao da se pokvari, nešto se čudno čuje i tako dalje. I onda zato što je zabrinut da bi to moglo da se desi, znači ta neprijatno osjećanje i to je vrsta straha, ode na servis i napravi kontrolu auta i tamo zaista pronađu nešto što je trebalo zameniti, tako da ode na letovanje, ode na put bez problema. Ili recimo osoba koja pomisli da bi mogla da, ne znam, da se pokvari auto, pukne guma i tako dalje, proveri da li je ponela opremu koja je inače obavezna i onda ako se to zaista desi, ona ima rešenje za to. To su ovako jednostavni primjeri, ali to su te dve osnovne funkcije zaskrbljenosti. Znači, ako pomislim na negativno, šta mogu sada da uradim? Pa da to sprečim. Da sprečim da se razvije taj scenario. I drugo, ako ne mogu da sprečim, a to se desi, šta ću onda? Jer kada se nešto desi u trenutku, onda ljudi obično ne smisle najbolji mogući odgovor na toj reakciji, a zaskrbljenost, odnosno to vreme kad su zaskrbljeni, im daje vremena da razmišljaju i traže najbolji odgovor. Zaskrbljenost pa ni vedno samo pozitivna. Kdaj nam lahko zaskrbljenost škoduje? Sad tu ima više načina. Znači, svako neprijatno osjećanje je neka vrsta stresa. I kada se upuštamo u neku aktivnost, moguće je nekoliko, da kažem, negativnih scenarija o kojima je u redu razmišljati i treba se za njih pripremiti. Međutim, postoje ljudi koji pokušavaju sve živo da predvide, da iskontrolišu i zbog toga su stalno zaskrbljeni i zbog toga su u stvari stalno u stresu. I pošto je nemoguće predvideti sve, od svega se zaštititi i tako dalje, onda oni umjesto da žive život, oni pokušavaju da ga kontrolišu. I na taj način gube kvalitet i to ne valja. Sa druge strane, ono što je pametan odnos prema budućnosti, znači, bar koliko ja znam, niko nije 100% vidovit, niko ne zna šta će biti tačno u budućnosti i zbog toga je najbolji dvostruki odnos prema budućnosti. Znači, s jedne strane nam je potrebna nada
da imamo želju, imamo pozitivnu viziju, da će to biti dobro i kada tako razmišljamo, tako osjećamo energiju, osjećamo želju, idemo ka tome, nadamo se da će to biti dobro, želimo da to bude dobro i imamo entuzijazam. A sa druge strane, na tom putu su opasnosti i sad nam tu treba zaskrbljenost. Znači, treba nam i jedno i drugo, treba nam i optimizam koji nam daje energiju i pesimizam koji nas u stvari štiti. A kada su ljudi stalno zaskrbljeni iz raznoraznih razloga, onda oni gube tu optimistički deo i onda u stvari nema kretanja. Onda onako stoje na jednom mestu i stalno se plaše šta bi sve loše moglo se desiti u životu. Zaskrbljenost pa povezujemo tudi z ljubeznijo oziroma z naklonjenostjo. Kaj menite o tem? Je zaskrbljenost tudi ljubezen? Pa to je od reči skrb. Znači, kada recimo majka rodi dete, roditelji, onda oni brinu za njega, skrbe. A zaskrbljen to znači preterano skrbeti. Znači kao ljubiti pa se zaljubite. Isto tako, skrbite pa se zaskrbite. Znači, na neki način se fiksirate. Briga je u redu, ali veoma često roditelji ostanu u ulozi roditelja i ne daju detetu da odraste. Ne dozvole mu da odraste i veoma često, recimo, ako je odnos između muža i žene loš, kada se rodi dete, onda to na neki način stabilizuje njihovu vezu, jer se sad pojavi dodatna veza, pojavi se bypass. Znači, više nisu samo muž i žena, nego su otac i majka, dodatne uloge. I ako muž i žena imaju problem, često pobegnu ulogu majke i oca. I onda problem nastaje kada dete odrasta. Jer dete, šta je roditeljstvo? Pripremanje deteta za samostalni život. I onda kada, recimo, dete uđe u adolescenciju, pubertet i tako dalje, ono treba da ode, a onda će oni da ostanu i neće znati šta da rade. Ili recimo, često majke, kult majke, Mati, Ivan Cankar i tako, koji je uđe u ulogu mame i to je smisao njihovog života. I onda biti mama u stvari znači stalno brinuti. Znači, to je čak i moja mama, to je često na Balkanu. Znači, bez obzira koliko imam godina, moja mama je jako zabrinuta. Onda ja njoj kaže, pa mama, što ti brineš? Onda ona kaže, kad ne bi brinula, kakva bih ja bila majka. Znači, to je sad deo identiteta i to zovemo ljubav, crtica, zaskrbljenost. I to je stvari negativno, jer zaskrbljenost, znači, kad neko stalno je zabrinut šta će biti sa drugim, on mu u stvari ne da odraste. On mu u stvari kaže, ti ne znaš da brineš samo o sebi, moram ja da brinem o tebi. Ne znaš da misliš, moram ja da mislim za tebe i šalje jednu ili čak dve vrlo loše poruke. Jedna je ti si nesposoban i druga je svet je jako opasno mesto. I to je onda nešto što je u stvari loše. V kakšnem razmerju sta pa zaskrbljenost in odgovornost? Pa na sličan način. Znači, kad je neko odgovoran za nekoga ili nešto, on brine o tome. Međutim, onda ljudi to nekako izjednače i onda misle da moraju stalno da izgledaju zabrinuto, namršteno, ozbiljno, da bi drugi znali da su oni odgovorni. Međutim, to nije tako. Znači, možete biti i odgovorni i srećni, jer odgovornost se definiše na neke druge načine, a ne po tome koliko se mučite u zabrinutosti i kakve sve imate negativne scenarije u glavi. O zaskrbljenosti smo povprašali tudi mimoidoče Ljubljančane. Pa si kar poglejmo prispevek. Trenutna situacija zdaj me pa res začela malo skrbeti zaradi kaj bo s penzijo, zdaj, ki je toliko delavcev odzuni in tako. To me je začelo. Zdaj meni, ne vem, so bili vsak dan splošne taka stvari. Niti nisem tako zelo, da je bil neki kronično zaskrbljen. Večinoma še najbolj, recimo, kar se faksa tiče te stvari. Pač tisti, zaradi česar itak, kar ti največ časa v življenju pobere. Mislim, študentov je verjetno faks to. Ne vem zdaj točno. Pač, ko so kakšne stresni dogodki, kakšne situacije, recimo, zdaj ne bi mogla določiti, kolikrat recimo je to pač. Parkrat na mesec, recimo. Pa nisem dostikrat zaskrbljen. Zdaj, ko sem toliko star, sem največ zaskrbljen glede šole, kako bom dobil zaposlitev, ko končam šolo, če jo bom sploh. To se največ bojim, pa zdaj tale recesija. Tudi mi ni jasno zdaj, kako bo. Zadnje čase je predvsem zaradi šole. Ne bo učilca v šolo vprašala? Zaradi oči, ki ne vidim. Zato sem zaskrbljena.
Ja. Pa zdaj grem z bolnice in vidim slabo, sem dobila kapljice. No, in naprej kaže slabo. Zaradi financ. To je edino, kar je. Zaradi zdravja še ni tako, zaradi financ pa. Ne vem, najbrž trenutno malo bolj, kako bo glede službe. No. Mislim, nekaj časa tudi nisem imela redno zaposlitev, tako da me je to skrbelo. Pa pač, ne vem, v bistvu na splošno me pa veliko stvari skrbi. Na koncu sem bil zaskrbljen, ker nisem imel stanovanja. Da sem pa te skrbel več, ker imam stanovanje. Zato, ker nekaj časa sem bil brezdomec in seveda spati morda včasih nekje zunaj ali pa kjerkoli. To niso dobri občutki. Seveda hotel brez strehe nad glavo, brez kuke na vratih in ni to prijetno. Zaskrbljena pa nisem. Ne. Je vse v življenju lepo? Ja, še kar. Tok smo zdravi, to je najbolj bogatstvo. Htela sem, ker nisem nič več zaskrbljena, ker sem upokojenka in redno dobivam mesečno izplačilo. Zaskrbljen sem, skrbi me pač, ne vem, kaj naj naredim. Ne vem, od kje bom dobil denar, ne vem, kako bom živel, kako bom plačal najemnino, kako si bom plačal hrano, dobro, da imam študentske bone. Vsaj to me zaenkrat rešuje. No. Ja, razne, najprej so recimo take neprimerne misli, da to ne bo šlo, pa se pa ustavim, pa začnem pač iskati neke rešitve, kaj bi se dalo narediti. Sicer pa občutim pač nemir v telesu. Se pravi, jaz nisem nek tak človek, ki bi se pretirano sekiral, no. Tako da, ne vem, mogoče moraš kaj drugega vprašati, ki je bolj po stresu non-stop in tako. En tak čuden občutek, tlele not me stiska. Pa to podzavestno, vse si mislim, vse bo pa bo tako, vse ni tako hudo, ampak enostavno ne moreš čez to. Te pač noter me stiska, no, v prsih. To je tak strah, ne vem. Tako jaz občutam, no. Drugače, da bi se kaj tresla, pa tako kakšna pomirjevala, to ne, ampak tako se pa čutim malo. Verjetno malo manj govorim, no, pa tako pač se vase zaprem, drugače pa v bistvu poskušam, da ne vpliva na moje vedenje. Ja, jaz mislim, da mi je veliko energije vzame, no, da sem bolj utrujena zaradi tega. Drugače pa se poskušam čim več pogovarjati s svojimi najbližjimi o tem, pa skupaj rešujemo, če so kakšni problemi. Ne mislim na to. Ja, če vem za prijateljice, če vidim, ne vem, isto šolo ali pa karkoli, kakšni življenjski problemi, pa me skrbi, ne. Drugače pa, da bi pa kar za kakšnega človeka, pa ne vem, ki ga niti ne poznam, ne. Ja, zaradi otrok, pa vnukov, kaj bodo oni imeli? Dobro, mi smo že generacija, ker smo pač po 3 poskusih zavoda le prišli do penzije, ne. Saj smo tudi mi to čez dajali po osamosvojitvi. Ampak te otroci, jaz ne vem, kakšno prihodnost imajo, no. Mislim, reveži se učijo v šoli, tam jih tako, v bistvu teorijo, življenje je drugačno, pride na cesto, pa si tam. Kaj pa zdaj? Skrbim, pač recimo, če opazim, da se komu od mojih recimo bližnjih, družini ali pa z prijateljskega kroga, pač da nekaj ne štima, jih pač pristopim do njih, ja, in vprašam, če je vse okej, če se jim kaj dogaja, da sem pač opazila, da niso taki, kot so bili in če lahko kako pomagam. Ja, ne vem, jaz trenutno nimam teh skrbi. Jaz nimam družine, da bi moral skrbeti pač recimo za otroke, za ženo, ne vem, pa tako naprej. Ljudi me skrbi in kjer jim moram tudi pomagam. Bodi si z denarjem, bodi si z dejanji. Otrokom, z varstvom otrok, kakšen pa tudi kakšen denar dam. Jaz za svoje najbližje, ne. Tako. Ja, seveda, če je prava mera zaskrbljenosti, je to lahko zelo koristno. Zapravi, to je isto kot pri stresu. Prava mera stresa je okej, zato ker nas pripravi do tega, da mobiliziramo svojo energijo in svoje sile in se damo v to, da problem rešimo. Če pa recimo ta zaskrbljenost oziroma stres gre čez tisto mejo, se pravi, da je tega preveč, potem pa ni okej, zato ker potem se bolj kot z rešitvijo problema ukvarjamo z svojim stresom in potem ne moramo nič narediti. V
V prispevku smo videli, kaj o tem mislijo ljudje. Naprej se bomo pogovarjali z psihoterapeutom dr. Zoranom Milivojević. Dr. Milivojević, kako današnji čas, recesija, kriza, morda tudi drugi taki kritični trenutki, kot so vojne, kako vplivajo na zaskrbljenost? Pa to je na neki način ljudska situacija. Znači, ljudi se loše osjećaju baš zbog toga što imaju mozak, što su inteligentni, što su pametni i pokušavaju da razumeju. I to je situacija, da kažem, pećinskog čoveka. Znači, on je gledao svet koga ne razume, pokušavaju da pripiše neku logiku, smatraju da neka više bića, bogovi i tako dalje upravljaju fizičkim pojavama i plašio se. I sad, to je s jedne strane tesnoba, šta će biti, ne znam, ja sam mali, a sa druge strane zaskrbljenost kada su konkretne stvari u pitanju. I upravo je civilizacija nastala kako bismo smanjili tu neugodnost i kako bismo se osjećali sve ugodnije i ugodnije. E sad, kapitalizam. Mislim, kapitalizam je društvo zasnovano na strahu i tesnobi. Znači, ljudi moraju da se uplaše, da neće preživjeti, da će se nešto loše desiti, da bi izvukli maksimum iz sebe. I zbog toga je kapitalizam mnogo produktivniji, recimo, od onoga što smo imali kao socijalizam u smislu države koja vas bezpogojno voli, svima daje stanove, službu, besplatno zdravstveno, školovanje i tako dalje. Pa su se ljudi malo, znači kao bezuslovno voljeno dete, malo su postali razmaženi. Nisu radili onako kako rade oni drugi uplašeni i zbog toga su oni uplašeni imali bolje rezultate i zato smo htjeli kapitalizam i zato je normalno da se plašimo. Znači, ta neka život je proces i u tom procesu imamo neke svoje vrednosti i normalno je da čuvamo svoje vrednosti. Znači, i bogati ljudi imaju razne zabrinutosti, zdravlje, deca, posao, recesija i tako dalje. Znači, to je jedna univerzalna ljudska situacija. Ono što je problem sad, da kažem, u recesiji je to što ljudi misle da to ne zavisi od njih. Znači, desit će se nešto, neki, da kažem, ekonomski ili finansijski tsunami, koji će ih nekako kao listove na vetru bacati tamo ili vamo, a ono što je u stvari rešenje, to je da pronađu neke svoje odgovore, znači, kako onda oni šta mogu da urade da njima bude bolje, da prežive i da uspostave kvalitet života. Če opazimo zaskrbljenost, recimo pri sebi ali pri kom drugem, kako lahko pristopimo k takemu človeku, ki je zaskrbljen, kako lahko komuniciramo o čustvu zaskrbljenosti? Pa, ako smo mi zabrinuti, znači to je važno da imamo neku, to je važan signal, imamo neku vrednotu i plašimo se da bi ta vrednota mogla biti ugrožena. I onda razmišljamo šta bi ugrozilo, kako bi ugrozilo i tako dalje i tražimo rešenja. Šta možemo da uradimo sada, da se to ne desi, odnosno ako se desi, šta ćemo onda? I, znači, zaskrbljenost je u stvari signal kuc, kuc, ovde se dešava nešto važno, kao emocija. A onda na tu emociju mi dodajemo i našu pamet, znanje, inteligenciju, da celu stvar rastegnemo do kraja. I onda kada shvatimo šta je, stavimo tačku. Isto tako, ako je neka osoba koja nam je bliska, zaskrbljena, onda je okej da razgovaramo sa njom i cilj tog razgovora je da joj pomognemo takođe šta može da uradi sada da se to ne desi, odnosno ako se desi šta će onda. I gde je naša uloga, ako se to desi, kako mi možemo da pomognemo. I to je to. Na začetku ste omenili, da je zaskrbljenost tudi zelo pozitivno čustvo. Vendar v primerih, kadar ni pozitivno čustvo, kako ga lahko nadgradimo, kako lahko delamo s tem čustvom, da postane morda boljši zaveznik našega življenja? Pa, znači, ono što je, zaskrbljenost je u redu, ali ako je preterana, onda nije u redu. I sad treba gledati zašto je preterana. Znači, već smo imali te situacije kada majka mora da brine da bi i ona znala da voli svoje dete. I onda to postaje iracionalno. Ili da neko mora da brine jer jedino tako pokazuje sebi i drugima da je odgovoran. Na Balkanu je veoma često zaskrbljenost kao molitva Bogu. Znači, zašto ljudi brinu? Ili ovako da objasnim. Ljudi kažu nešto lepo i onda kucaju, onda brzo gde je drvo, da kucne u drvo.
Zašto? Zato što ako kažeš nešto lepo, desit će se nešto ružno. Znači, sreća priziva nesreću. I sad, ako pozitivno priziva negativno, kako se onda magijski štitim? Pa tako što radim negativno. Znači, kažem negativno i onda negativno ne priziva negativno i zbog toga ljudi, recimo u Crnoj Gori imate izreku kada si najsrećniji stavi kamen u cipelu da te žulja. Bolje da ti sam pokvariš svoju sreću nego da ti se desi nešto loše. I zbog toga mnogi ljudi kada su srećni, kada im dobro stvari idu u životu, onda se uplaše da će se nešto loše desiti i onda krenu da iracionalno brinu, jer na taj način u stvari se mole Bogu i kao vidi kako sam ja jadan, kako nemoj mene, ajde učini da to bude u redu i tako dalje. I bude u redu i to je sad njima dokaz da i sledeći put treba da budu zaskrbljeni, jadni i da na taj način magijski utiču na ishod nečega što im je važno. Je torej zaskrbljenost nekaj, kar je privzgojeno? Pa, privzgojeno, mislim, ljudski mozak ima kapacitet za različite emocije. To je nešto što ide iz strukture mozga, ali svakako, gledajući roditelje, učimo kako to treba, kako se radi, da li su muškarci zabrinuti, da li su žene zabrinute, kako su zabrinute. Često to je uloga žene žrtve, znači moram da kukam, da sam zabrinuta. Znači ona kuka, a on ćuti, on je mačo i govori sve će biti u redu i tako. Znači deca to gledaju i učite neke kulturne modele. Tako da u tom smislu može biti preuzeta preterana zabrinutost i može biti preuzeta poruka da ne treba biti zabrinut. Da ljudi treba da budu veseli i da je to prava stvar. Za zaključek tega najnega pogovora, če takole potegneva črto in morda izpostaviva par tistih stvari, ki so pomembne za čustvo zaskrbljenosti. Tisto, kar sem sama odnesla, je, da je zaskrbljenost lahko tudi koristna. Kaj bi vi še želeli dodati? Pa upravo to da razumeju ljudi funkciju. Znači, zaskrbljen sam onda kada razmišljam o negativnim scenarijima koji bi mogli da se dese. Zbog toga, to je za mene dobro, da vidim šta mogu sad da uradim da se to spreči i kada se to desi, šta onda, kako da se postavim da prođem najbolje, da smanjim štetu ili da dobro prođem. To je funkcija zaskrbljenosti. Kada to obavimo, stavimo tačku. Ako idemo preko toga, onda je moguće da imamo tu neku iracionalnu zaskrbljenost i onda je potrebno da sebe zapitamo odakle je to. Da li moramo da budemo zaskrbljeni jer mislimo magijski da bi to bilo u redu ili je nešto drugo. Hvala lepa vam za vse tele odgovore. Vas pa vabimo k ogledu tudi drugih oddaj z naslovom Oh, ta čustva. Za danes se poslavljamo in nasvidenje do prihodnjič.